Žuta rđa retka je bolest pšenice koja napada listove i razvija se u uslovima naglih prolećnih oscilacija temperature i padavina. Na njivama u Staropazovačkoj opštini primećena je u malim procentima i jako je važno da se odmah nakon pojave prvih simptoma tretira fungicidima iz grupe strobilurina, jer oni su efikasni u zaštiti od žute rđe. Savetuje Jovan Stošić, zaštitar u Delta Agraru u Staroj Pazovi. Kako nam se približava evo klasanje i uskoro će faza cvetanja, što je osjetljiva faza za razvoj fuzarijuma, za zarazu fuzarijumom na pšenici, i kako svi proizvođači idu u taj tretman koji je obavezan od zaštite od fuzarijuma, preporučuje se da ukoliko se u toj fenofazi primeti prisustvo rđe na pšenici, standardnom fungicidnom tretmanu protiv fuzarijuma doda i neki od fungicida sa strobilurinima. Prema proceni Nebojše Dragojlovića, poljoprivrednika iz Golubinaca, bolest napreduje u obomataru, ali on je među malobrojnim proizvođačima čije su pšenice zdrave. Sve su, ili sam kažem, radio već dva tretmana i ovih dana radim treći tretman. Nisam jednostavno, imao sam najviše sreće što sam malo kasnije radio, i što, a možda i sortiment, da vam kažem, obično se sad neću da nikoga da, ja sam i sam imao to, imao sam tu sofru koja je najviše dobila. Ja sam imao pre par godina, znači imao sam samo sreće što je nisam i ja posijao samo ove godine, inače bi prošao kao i svi ostali. Stanje useva se razlikuje od jedne do druge parcele i mnoge njegove kolege se žale. Bolest se širi veoma brzo i zato je neophodna svakodnevna kontrola pšenica, apeluju poljoprivredni stručnjaci. Koliko se uhvati na samom početku, može doći do zaštite, kako da kažem, do spašavanja tog useva pšenice. Ukoliko se kasno primeti, pošto je njen razvoj zaista eksplozivan, može doći do velikih šteta na samoj pšenici. Do gotovo kompletnog propadanja listne mase, pogotovo lista zastavičara, koji je u principu i najvažniji za prinos. U Srbiji se žuta rđa pojavila 2014. godine, a ova je uopšte dosta izazovnija od prethodne po pitanju zaštite pšenice od bolesti zbog nestabilnog vremena.